Dobar dan ljudi, da li ste čuli za ovaj keks? Pa ja sam dosta toga čula o ovom keksu i mnogi ljudi su ga na ovoj platformi toliko pljuvali. S druge strane, meni se jeo keks u mleku, a pošto sam smršala, bila sam fazonu, ja ovo moram probati. Doduše, neću da lažem, neki su rekli da je okej, ali samo kad se pomeša sa nekim pudingom. Tako da, hajde danas da ga testiramo. On se kod mene nalazi u ovoj tegli, zato sam morala da vam pokažem pakovanje. Ja ću koristiti sojino mleko. Inače, fora kod ovog keksa jeste poenta što je bez šećera i tako dalje. Čini mi se da je bez glutena, ali neću da lupam ono što ne znam, ja sam ga uzela samo zato što je bez šećera. I što bi se reklo, mešamo. Moram samo da kažem da nema miris kao oni, kao tipa plazma ili salada keks, nego ima miris kao da je nešto slano. E pa taste time. Ljudi, kunim vam se, ovo je prelepo. Ja ne znam što je ovo neko pljuvo, pritom sam stavila sojino mleko, čak nije ni obično. Ono isto low in sugar. Prelepo je. Za keks bez šećera. Pritom moram da napomenem da ja ne volim uopšte one namirnice sa zaslađivačima. Kada stave zaslađivač umesto šećera, to strašno bude. Ovo nema doduše dodatne zaslađivače, ali prelep je. Prelep. Kao ona neka dečija kaša, znači divno je, bukvalno divno. I sad pazite, čini mi se na kesici sam pročitala da na 100 grama ima skoro 500 kalorije, tako da nije ovo baš skroz dijetalno. Ali iskreno prelepog je ukusa. Ne znam što su ljudi lupali, znate da sam ja surovo iskreno, ovo je 10 od 10.